Gospodine gradonačelniče, ja ću vas podsjetiti da ste pre izvesnog vremena rekli da će Pirot biti olimpijski grad. Mi smo sad prisustvovali prvom, veoma interesantnom sastanku upravnog odbora kojim ste vi predsedavali. Bili su prisutni ljudi iz različitih oblasti i evo krenuli smo. Pirot će 2020. biti olimpijski grad i ispunit će se još jedna vaša želja. Da, krenuli smo na vreme. Formirali smo organizacioni odbor koji treba da prati pripreme za organizaciju školske olimpijade 2020. godine. Vreme brzo prođe, treba iskoristiti to vreme da se sagledaju svi aspekti komplikovane organizacije, s obzirom da će u jednom trenutku ovde biti oko 7000 sportista, da će takmičenje trajati negde oko 9 dana. 15 sportova. 15 sportova, mnogo učesnika iz cele zemlje. Očekujemo mnogo gostiju sa strane i iz ministarstva i roditelja i nastavnika i profesora i direktora raznih škola i Saveza za školski sport i tako dalje i tako dalje. Jedan od glavnih problema je kako smestiti te ljude, pošto će biti jednovremeno i do 1000 smeštaja dnevno potrebno, govorimo o 9000 učesnika ukupno. Morat ćemo da, znači, se obratimo vojsci i da aktiviramo kastrolno 3. pešadijski puk, jer nema drugog načina za smeštaj. Naravno, svi raspoloživi kapaciteti su na raspolaganju i van kasarne, u kontaktu smo sa ljudima. Napravili smo obilazak sportskih objekata u Pirotu, ali i u Dimitrovu i u Beloj Palanci. Želimo da se neka takmičenja dese i u Beloj Palanci i u Dimitrovu. Mislim da ovo nije samo događaj za Pirot, nego za čitav okrug. Pozivam i opštinu Babušnica da ako ima neke predloge i ako hoće da učestvuje u organizaciji, takođe se ovoj organizaciji priključi. Iskoristit ćemo i 2017. i 2018. godinu da kažem, utegnemo naše sportske objekte i po pitanju infrastrukture i po pitanju rekvizita, a da 2019. već govorimo o detaljima, o satnici takmičenja, o mnogo drugih detalja. Čuli smo dobre predloge. Želim da pozovem volontere koji već 2020. žele da se uključe u organizaciju da se jave. Vrlo brzo ćemo preko medija objaviti kome mogu da se jave. Čuli smo lepu ideju da treba 2020. da odredimo i tu malu maskotu školskih olimpijskih igara i logo. Vrlo brzo ćemo i objaviti neku vrstu javnog poziva za izbor i logoa i maskote. I mislim da ima dosta posla i da smo na vreme krenuli. Višestruka je korist. Prvo što će biti Pirot afirmisan kao grad sa izuzetnim potencijalima. Drugo, što će svi sportski objekti biti, da tako kažem, osavremenjeni, bit će obezbeđena oprema, rekviziti i tako dalje. Treće, doće mladi ljudi sa svih strana i Pirot će poneti u srcu. Naravno, dakle, organizacija jednog takmičenja, pa je dobra prilika da se grad promoviše, da se ljudi druže i da se steknu nova iskustva i prijatelji, a kamoli organizacija koja nosi u svom naslovu olimpijade. To znači da su, da pomenemo ponovo, 15 takmičenja u pitanju sa više hiljada učesnika. Tih više hiljada učesnika, ako imaju loše iskustva, bit će loši promoteri Pirota, a ako imaju dobre iskustva, bit će dobri promoteri Pirota. Tih više hiljada učesnika će sutra voditi opštine, gradove, institucije, državu, fabrike i znaće da su bili u Pirotu i naši neki rukovodioci u to vreme će imati dobre konekcije. Dakle, to su neke dalekosežne pozitivne posledice i naš cilj je da Pirot bude pravi domaćin, da se predstavimo u pravom svetlu i da blistamo tih desetak dana. Biće potreban budžet. Da li očekujete da će i neka ministarstva pomoći, jer ovo je republička manifestacija? Pa vi ste čuli na izvršnom odboru da je stanje naših sportskih objekata gotovo i sada spremno. Naši sportski objekti imaju raspoložive rekvizite i mi bi mogli većinu tih takmičenja već sutra da održimo, ali ponovo dosta para će nam trebati za smeštaj, za hranu, za rad novinara, za novinarske ekipe i tako dalje, za obezbeđenje, za zdravstvene službe, za MUP, za volontere, za izdavanje biltena. I najveći deo tih sredstava će biti obezbeđen u budžetu grada Pirota, a naravno ovo je dobra prilika da se obratimo i drugim ministarstvima, i ja sam to savjetovao i predstavnicima drugih opština, da događaj održavanja školske olimpijade u Pirotu iskoriste i da u ministarstvu prosvete ili ministarstvu sporta traže sredstva za završetak nekih svojih objekata i kroz projekte. Evo, mi smo
pokušali u prošlom konkursu prekogranične saradnje da dobijemo sredstva za dva velika objekta koji Pirotu nedostaju, to je atletska staza i to je teren sa veštačkom travom. Nismo prošli sa ta dva projekta u prekograničnoj konkursu, ponovit ćemo ih sigurno u narednom konkursu koji će biti u septembru. I atletska staza jeste jedan od najvećih problema koji Pirot ima, nemamo adekvatno... To je bio veliki dobitak kad bi se dobio. ...za održavanje takmičenja. Vidjet ćemo šta ćemo raditi u naredne 2-3 godine. Neka je sa srećom Olimpijada 2020. Neka je sa srećom svima.